Pozdrav svima ljudi, dobrodošli ja mislim da je 5. epizoda Minecrafta ili 4. Ne znam, zbunio. Znači ne možemo se rođakom igrati pošto nema interneta ili ti Wi-Fi-a. Da neće izaći. Znači napravit ćemo jednu kućicu za početak. Pa ćemo onda širiti u ostalim epizodama i sve tako. Evo ti vam 5. Imam ja 10 albanskih. Znači, ljudi, moram vidjeti dosta je onda distance, pošto nekog drugog omega. Sada ćemo da napravimo jednu crafting table i onda ćemo otići u rudnik da sakupimo za drva, za kamenje i šporete. Dole, u more. Znači, bio sam jednom snimao modovano preživljavanje pa mi se zeznuo klip pa nisam mogao izbaciti. Znači za početak ćemo uzeti kućicu. Ja mislim da je već pada noć ili i tako dalje. Znači, biti će i modovano preživljavanje, vidit će i nekih još challenge-a pa vidjet ćemo. Nice. Cool. Zašto se mogu? Zašto ne možemo zajedno? Zašto? Zato jer se je snimer sam ugasio. Mama piše da imamo Wi-Fi, a on u stvarno. Dakle, jednu noć mi igrali Minecraft i nestade struje, a nama piše da imamo Wi-Fi-a. A nismo imali. Probao igrat zajedno, ne. Moram otkup nam sad Wi-Fi-a, ono... Ima i to, dobro. U stvari nećemo uzemljati kuću, pošto mislila sam da je 0 pa uzemljati kućicu. Ali nećemo. Ti kad se zakopaš... I ne vidiš ništa. Ja. Ali mislim, ja sad vidim, ali sam se zakopao i nisam znao tu. Sad treba sjekira.
To? Ima 64, 51. Tu je tekst. Znači ja miješam drveća. Mislio sam da sam imala isto i stikova i ovo. Lena, kad smo mi na koliko? Ne pa. Znači ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se sljedeći. Ćao. Sada ću i ja napraviti kućicu i onda premestiti stvari i to bi bilo to. Ne znam da će biti malo poružno, imat će i zemlje, ali znam da imam sve kuća. Fuck. Ja samo da... Opa. Zašto mora proći traktor? Tako. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećem. Ćao!